Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na još jedno druženje. Danas jedno kremasto jelo, kremasti krompir iz Rerne, ima tu kačkavalja, ima malo putera, vidjet ćete kako je to sve fino, zapečeno i kako to ukusno izgleda. Pripremit ćemo namirnice, krenut ćemo od krompira, koristite beli krompir, ogulit ćemo ga, očistiti i iseći na kolutiće, onako, debljine santimetar. Isečene krompire ćemo da stavimo u vodu. Dok krompir stoji u vodi, mi ćemo da pripremimo bechamel sos. Za bechamel koristit ćemo puter, možete i mast, dodat ćemo recimo kašiku putera, onda ćemo da dodamo brašno, koristite belo brašno, crno, možete i bezglutensko, i nalićemo hladnim mlekom i to ćemo da mešamo dok se ne zgusne. Kada ovo počne polako da se zgrušnjava, dodat ćemo beli luk u prahu, posolit ćemo i dodat ćemo malo muskatnog oraščića. Kada smo napravili naš bechamel sos, dodat ćemo izredan kačkavalj. Ja sam ovdje koristio trapist, vi možete i gaudu, možete cheddar sir. Fino umutite, sačekajte još malo da se stegne i sada je vreme da mi ređamo kolutove krompira u pleh. Ovdje bi dobro pasovali kolutići crnog ili crvenog luka, pa ćemo i njih dodati između krompira na pojedinim mjestima. Nećem luk baš stavljati između svakog krompira, da ne izdominira u ukusu, već čisto onako da da neki šmek. I na kraju prelit ćemo krompir pripremljenim bechamel sosom. Malo ćemo ovako varjačom da bešamel uđe u svaku poru. Stavit ćemo krompir u rerni, u zagrenu rernu na 200 stepeni, peći nekih 30 minuta, zavisi od rerne. Izvadit ćemo, posuti kačkavaljem i nastaviti peći. Posle još nekih 10 minuta krompir je gotov, vidite kako on divnu boju ima, onako zlatnu žutu. Možete da jedete uz meso, možete da jedete i solo, kako želite. Verujte, fantastičnog je ukusa, odlično je čak i kad sede hladno. Malo pospite i peršu napreko, daće ukus, naravno zbog boje. Ako vam se svidio recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno. Lajkujte i delite video.